Veliki pozdrav za Sanela Neira, jer su u prošlom videu ostavili najviše komentara. Ako i ti želiš pozdrav u našem videu, obavezno komentariši, lajkuj i preplati se na naš kanal. Znači, lajkuj i komentariši i preplati se na naš kanal, friendovi. Sine, ajde diš se, moraš u školu, odmah. Evo tata, idem samo da operem lice i odmah krećem u školu. Ja znam da mi nemamo, ali da li mi možeš dati malo para za sendvič? Imam, sine, uvijek sve za tebe. Pa ja nemam patike, kako ću sad u školu? Tata, ja nemam patike, kako ću ovakav u školu? Svi će mi se smijeti. Hvala ti, tata, najbolji si tata na svijetu. Zašto život mora biti ovako težak? Larisa, diš se, moraš se spremiti za školu. Mama, još 5 minuta. Hajde diš se, Larisa, dosta si spavala. Evo, mama, samo minutu. Mama, evo, spremna sam za škole, daj mi pare da mogu jesti. Evo ti, ćeri, pare i slobodno sve potroši. E pa, mama, ovo je malo. To ti je i previše, neko nema ništa. Idi, buci jaknu i sprem se za školu da te vozim.